Veziš, veziš, a? Veziš. Boli tebe tvoj kurac. Mene ne kubio ti drkaj goblen, beži od mene, skloni se od mene. Skloni se od mene, nije moja krv. Nije moja krv, samo se skloni. A čija? Banda! Jebem li mamicu u sitnu pičku. Da ne ubijem ja njih, ubili bi oni mene. Sad rekao se skloniš. Skloni se, evo, skloni vas sad! Skloni se, bro, mene. Šta me daš? Sam to banditi. Šta bre tiše, šta bre tiše, šta tiše? Nek spava! Spava, tatin kurajber. Nek spava. Ili bre magare bre, ko ti dade dozvolu bre u ruke bre, da ne gledaš bre. Milutine, nemoj molim te. Šta me gledaš? Milutine, nemoj molim, Milutine! Sine, nije da tata voli ovakve stvari, ali ne možeš se stokom drugačije, sine. Ne razumije tu ni drugi jezik, osim batine. Šta ćeš jebi ga? A tako ti. Shut up!